Meni je ljudi ovo, Cvetanović, ovo mi ja mislim 10. put da sam, 12. put da sam u ovoj hali na mitinzima, ja nikad ovoliko ljudi ovde koji u grozdovima stoje nisam video. Hvala vam na takvoj podršci. Hvala, dragi prijatelji. Umeli smo u prethodnom periodu da pokažemo da je Srbija nezavisna, suverena i slobodna zemlja. Umeli smo da sačuvamo sve ono što je naše, da gde je potrebno pokažemo zube, ali tamo gde ne smemo da se ne silimo ni na koji način, da to ne pokazujemo prema manjima na bilo koji način, da pokušamo da privučemo prijatelje, a ne da ih stvaramo, da od neprijatelja pravimo prijatelja, a ne od prijatelja neprijatelje, kao što je bilo u prethodnom periodu. Srbija je danas poštovana u Evropskoj uniji, na tom putu se nalazimo i iz Leskovca ono što proizvodimo izvozimo u Evropsku uniju. Ali Srbija je jedina zemlja u Evropi i tako će i ostati koja nije uvela sankcije Ruskoj federaciji, koja je dovela u Srbiju i Xi Jinpinga i Li Keqianga, koja je sačuvala Železaru. Tako se, dragi prijatelji, ponaša ozbiljna i odgovorna zemlja. I ja imam za vas jednu poruku. Ne slušajte one koji bi da se junače, jer ću vam ja nešto reći. Ti koji se junače pred vama, kada se stranci pojave, obično su manji od makovog zrna. Bolje je da imate one koji će mirno i staloženo da govore, jer će smeti tim strancima mnogo ozbiljnije, otvorenije i oštrije u brk da skrešu sve što misle. Ovom zemljom nikada neće upravljati niko sa strane, ovom zemljom će da upravljaju građani Srbije. I to je moj zavet ovde pred vama.